Da. Slava Hristos Vaskrsi. Gdješ ti? Sad. Da, kad ćeš sad? Evo, kad ćemo se. Ide s jedne te izraz. Unisto. Stavi to poču posle, Saša. Da, da. Unisto. A vidite, svag im ovde. Tata nas doveo. Sada pijemo vino. Hristos Vaskrs, deda. Vaj, evo. Gospode, ja ki tebi ti se molim, daj Bože da dočekujemo za dugo i za mnogo, da imamo čim i s kim. To je najbitnije. Hristo se rodi. Ja, Hristo Vaskrs. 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 Sad naš otec. Vajsni Vaskrse. Ajde da mu dečici. Sad Nina. Vajsno, Vaskrsno. Evo da svi pijemo vino. Vajsno, Vaskrsno. Vajsno, Vaskrsno. E, sada ćemo da hrećemo kolač. Veliki amen, i Otca i Sina Svetoga Duha, veliki amen, i Otca i Sina Svetoga Duha, veliki amen. Ali da sečemo kolač. Sipamo vino. Da. Da se preliva i u koševi i u bače. I u novčanicima i kasama i svima nama. E sad opećemo. Ajde se, mojte, treba je. Oče naš koji si na nebesima. Besimo da se sveti ime tvoje. Moje ime. Još naša i daje nam danas i oprosti nam dugove naše kao što mi oprosti nam dnicima svojim. Ne imam se iskušenje, no izbavim da se zloga i... Amin. Bogače ljudi. Na čijoj strani je veći cvet, taj je bolji radnik. Ne da Saša cvet. Zašto da da? E sad. Ajde ti možeš sa dedom, a ovo sa Miškom. Ja idem sa dedom, ti ideš sa Miškom. Mi ćemo dobro. Vidite dole. Dobro. Da. Domaće je domaće. Evo. Sad to da je. Da li zaradila domaćice nešto, da? Da je drugo. A ovo je, ovo je samo pogledaj kako je to. Pogledaj. Zaradila domaćica, a? Pogledaj tu malinu. Ugasim video. Pa, ugasim sad, ajde. Idemo dalje. Da to ljudi.